Paz. Ne, oni su ga na vreme prestali, to je posle izvojevo, Marko. Posle izvojevo. Koja je tu dobra sorta po vama? Ako biste menjali, šta bi uzeli? Pa... Ovako kad gledate na oko. Sviđa mi se jedan gore KVS-ov. Sirtaki mislim da je dobro žito. Onda od Tritikale ima isto dobrih... Ima novine tu dobre. Jedan, dva bi... Znači, bit će promene? Bit će nešto za na godine, sigurno, što se tiče žitarice. Dobro, ovo je dobro, jel? Jer zbog... Sad sam se ja u Ingeriju najviše zbog skladištenja. Da. Ja imam ovaj transporter i on izbacuje sve gore i onda se puni to. I kad seješ dve različite sorte, ostane o jedno u drugo, pređe malo i to, da, ono da. Pa se izmešaju. Ali ima, dobro su žita. Za sad su dobro. Sve zavisi od vremena. Vreme... ne valja im, znači, visoka temperatura i grad. To jedino možda ih... Daleko bilo. Daleko bilo, da. To jedino možda ih... Da ih... Da ih ubije. Visoka temperatura, nagle. Eto, laži, ajde. Ule, u pobjede je dobra, prostačno. Ja laži, ajde, ajde. Kaže, što se tiče, kaže... Cinđenta je... Agro, Ingerio, Sinđento je, pa ja... Znam da nevim kada ja sam. I ovo je Nikola Tijesko Dobar dan svima i hvala vam što ste kao i svake godine se odazvali ovoj manifestaciji u ovako velikom broju. Ja vas pozdravljam u svoje lično ime, pozdravljam vas u ime mojih kolega iz Poljoprivredne stručne savjetodavne službe i pozdravljam vas u ime direktora koji je službeno danas morao da bude u Beogradu. Kao i svake godine, po našoj tradiciji, znate da održavamo tri dana polja, znači prezentujemo tri demonstraciona ogleda. Danas ćemo vam prezentovati ogled sa strnim žitima, koga smo postavili upravo zbog vas, a imat ćete prilike do kraja godine, znači da vidite i naš ogled sa hibridima kukuruza i sa sortama krompira. Ove godine u ogledu sa strnih žita smo postavili 28 sorti, od toga imamo 18 sorti ozime pšenice, imamo 5 sorti tritikalea, 4 sorte ozimog ječma i jednu sortu raži. Imamo predstavnike u ogledu 5 semenskih kuća koji su ovdje danas sa nama. Predstavnik Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, vama dobro poznati, gospodin Vlada Rajković. Predstavnik BC Hibrida Miroljub Todosijević, predstavnik instituta PKB Agroekonomik Dušan Trifunović, predstavnik agromarketa Nemanja Radmanovac i predstavnica Galenike fitofarmacije Dragana Dimkovska. Sa nama su ovdje i predstavnici i hemijskih kuća, a i osiguravajuće kuće, znači Dunav osiguranje koja je vama dobro poznata i njihov predstavnik Marija Ćirić.
Ja neću znači više da dužim, pošto počinje i vrućina. Koordinator ovog ogleda sa strnim žitima je moj kolega Srđan Vidanović, koji je stručni saradnik pri Poljoprivrednoj stručnoj savjetodavnoj službi za ratarstvo i povrtarstvo. On je koordinator ogleda, učesnici na ogledu smo ja i kolega Zoran Panajotović. Srđan će nešto malo da vam kaže o samoj setvi, o samom postavljanju ogleda, jer svaki naš ogled ima svoje četiri faze, znači fazu postavljanja ogleda, fazu praćenja ogleda, fazu prezentacije, to jest predstavljanje ogleda proizvođačima, to jest dan polja, i imamo kraj ogleda kada sa kolegama merimo prinose, da vidimo šta smo postigli, i normalno te rezultate vraćamo semenskim kućama da vidimo kako su se te sorte ponašale u našim agroekološkim uslovima. Tako da dajem reč sada kolegi Srđanu Vidanoviću, pa ćemo zajednički da obiđemo polje, a svako od vas ko ima pitanja, tu su nam predstavnici semenske kuće, oni će znači idući ogledom da predstave svoje sorte, tako da možete sve da ih pitate, a koristim i priliku kada završimo obilazak polja da vas pozovem na jedno kratko druženje i osveženje tamo na našoj ekonomiji. Hvala vam puno. Neće biti kratko druženje, odmah da se razumem. Može malo duže. Evo ja da vas pozdravim u svoje ime. Mimica je uglavnom sve rekla što se tiče ogleda i tako dalje. Ja samo da kratko kažem o vremenskim prilikama koje su nas ove godine mučile, odnosno kakve su vladale ove godine, baš što se tiče proizvodnje pšenice, a za kukuruz vidite kako kaže 30. oktobra i negdje prvog 100 kg uree. Znači malo smo ojačali azotnu komponentu, to uvek radimo, znači da tokom zime pšenica Thank you.